shvatao koliko zapravo znače ovi događaji sada posle svega. Imali smo priliku da gledamo skoro na svadbi, sada ovde. Pa da ti kažem, jel ti ja delujem neko ko ne voli svadbe, veselja, ovakva lepa druženja, tako da stvarno sam u haosu, verujem, jem što radno, jem što paradno, jem što privatno, ali evo stignem. Mislim, ne ofarbam se, znaš, jedino to, ali ja stavim ove moje mašnice, zakamufliram i tako dolazim srcem i dušom. Tako da mi je drago i hvala ti Bože da je prošla ona korona. Ja sam rekla neki dan, bili smo kod Đanija kao pušteni slanca. Što to znači? Daj bre, 2 godine nismo se ni videli, ni bili smo kod divljaci. Tako da, evo, radujem se u svakom slučaju, pogotovo ovde kod moje Nadice, koju ja mnogo stvarno volim, mnogo, mnogo je stvarno volim, ona to zna, i kako pevaju, kakav je čovek, tako da, da sam srećna, mislim, šta da vam kažem. A znači li to da si zbog Nadice ispalila seku Aleksi, s obzirom da danas ponedeljak i nisi s njom otišla u grad? Ne, srce moje, taman posle, ja seku obožavam. Volim je, ali pošto je već bio dogovor, Nadica je poslala poruku i ja sam obećala i naravno da sam objasnila mojoj seki i rekla da imam te obaveze i sve ovo što sam sada vama rekla, da non stop nešto radim, da sam u haosu, verujte mi, s majstorima i svašta nešto. Tako da smo mi ostavili tu večericu i sigurno ćemo biti zajedno na toj večerici. Radujem se u svakom slučaju jer seku obožavam. Šta mislite o situaciji između Milice Pavlović i Ane Nikolić, pesma Pobrana? Pa evo, ja ću da budem stvarno najiskrenija i da neću da komentarišem takve stvari zato što volim. Stvarno i jednu i drugu, pa ne bih apsolutno da dam svoj ali neki sud. Ali zato imate stav, prosto... Pa imam ja svoj stav, mislim ja imam 60 godina i svoj stav sam ja odavno rekla, tako da nikakav problem. Ne znam, opet kažem, ne znam da li je zbog medijske neke pompe, da li je to stvarno, pa zbog toga ne bih... A kome ide u prilog? Pa mislim, svima nama, mi je, vidite, ja sam sad i pričam sa vama i meni ovo, hvala vam što mi ukazujete ovo poverenje. A mislim da i vama, mi isto takođe, jedni drugima trebamo, lepo sarađujemo, ali sad ne bih, stvarno volim jednu, majke, i ne bih volela da komentarišem, pa neka bude neko, ako ljudi drugi komentarišu, pa neka neko bude. Ja stvarno i ne volim da pričam od svojim kolegama kada su tako neke škakljive teme. Kad sam ja u pitanju, ako treba se skinem sad i gola, i nikakav problem ne postoji. U svoje ime govorim sve, a što se tiče drugih, nisam stvarno kolega. Nešto nisam iz te priče i izvinite što ne možete da dobijete, mislim stvarno, neki odgovor koji bih lupila bez veze, da ovo najiskrenije. Zato, a bi mogli to nekada se dogodi između vas i Bote Božinovske? Pa mislim, evo, jedino da skroz poludimo, mislim, jedino da se ne zna šta desi, da bude smak sveta ili možda u nekom drugom životu, ali to, da mislim, godine pokazuju, 40 godina, to je nemogućnost, mislim, između mene i moje godine. Pa i mi sa drugim kolegama, stvarno. Da li vama nekada se desila ta situacija u karijeri? Pa nije, znaš šta ja uvijek govorim i sada govorim. Vidi, dobila sam život svojim, živim ga, dobila sam karijeru, posao i tako dalje i tako dalje. Jednostavno je Bog to rekao, nisam najbolja. Pa ne znam da sam najgora, Bože moj, ali imam neku lepu sredinicu, tako da i nisam bila u tim nekim situacijama, znala sam ako, evo, one imaju toliko lepe oči, ja ne mogu da budem sad da tražim njene oči, jer mislim to je nemoguće. Tako da jednostavno, ono što sam dobila od Boga i svaku pesmu koju sam dobila, Bog poslata je od Boga, tako da nikada mi nije ni bilo krivo što je neko imao veći izbiti ili nešto. Pa ljudi, ja sam prezadovoljna, zar ne vidite, imam crveni ruž.